Filip Filipović je zajedno sa Nešom Đorđevićem, ja bih rekao, rodonačelnik Božićne škole. Filip je pored ostalog radio i sa dečicom koja vole karate. Pa uz onaj tvoj utisak sveukupno, kako je prošla škola, da kažemo i kako interesovanje dece za ovaj sport, koji makar u Pirotu, a i u Srbiji sveukupno, ima izuzetne rezultate. Pa evo da kažem, možda i zadnji dan Božićne škole za nas koji to organizujemo, naravno skijanje smo produžili pošto nam vremenski uslovi to dozvoljavaju, ali da kažem da je ove godine interesovanje za, baš za karate jako veliko. Eto, put karateja sve počelo, znate da je Neša to pre 7 godina sa karate klubom počeo Božićnu školu, to je preraslo nešto više, ali deca su jako zainteresovani i nadam se da će nakon Božićne škole nastaviti sa, ne samo sa karate, već i sa svim ostalim sportima sa kojima su se upoznali u toku godine. Ono što je važno da decu privučemo da se bave sportom. Vidim, tamo su mališani iz dečijeg vrtića. Vidim i nešto starije uzraste, možda 6, 7, 8. Ali je najznačajnije, evo i ova deca, ova grupa karate koja radi. Dakle, najznačajnije je da ih izvučemo od malena. Upravo tako, eto, mi smo našoj deci koja dolaze na karate redovno rekli da idu da probaju neki drugi sport, jer mislimo da je to jako bitno. Možda i dobro bila ideja to što smo spojili na jednom mestu dve različite stvari, tako da deca mogu da vide i da se upoznaju sa nečim novim. Kako su reagovali roditelji? Vidim, dolaze tu. Kako komentarišu? Da li vas pitaju? Da li pokazuju interesovanje i oni da deca, osim kompjutera, violina i gitara, protiv čega naravno nisam, da počnu da se, da dolaze, da su u sportu sad. Krajnji rezultat, kako je rekao prošli put i ovde Čavić, najznačajnije je da se igraju. Pa ja nisam nešto imao mnogo prilike da razgovaram sa roditeljima, ali gledajući ovako sa strane, kako reaguje? Sam bio na više mesta ovako, morao sam da pratim šta se događa na više mesta, naročito na skijanju i na plivanju. Vidim da tu dolazi puno roditelja, puno baba, deda i mislim da su svi zadovoljni, onako slušajući komentare sa strane, znajući da je organizacija jako teška organizovati sve i prevoz i 45 aktivnosti na više različitih mesta, mislim da su roditelji zadovoljni, što pokazuje naravno i broj dece i broj roditelja koji dolaze na ovim. Ovo plivanje je takođe interesantno, nažalost i ovoga puta naša deca moraju u Niš. Nadam se da iduće godine će plivati u našem bazenu. Kako je bilo tamo? I kako interesovanje bilo? Upravo sam se malo prečuo sa Milanom koji vodi plivanje, danas je zadnji dan plivanja. Interesovanje je jako veliko, eto, bilo je negde 80, 90, 100 deteta svakog dana i po prvi put, da kažem prvi put ove godine, je bilo najveći broj srednjoškolaca koji su išli na plivanje. Naravno, bilo je njih dosta i na skijanju, koliko znam, na tenisu, što je jako zanimljivo, obično srednjoškolci malo to negde gurnu na stranu taj sport. Mislim da interesovanje je jako veliko za sve sportove, što je i prokazala i anketa koliko su se deca uključila i bila zainteresovana za Božićnu školu, a naravno i broj. Mi ove godine na karate imamo i najveći broj deca, nego oko 50-60 deteta je samo na karate. Naravno, posle završetka Božićne škole svestimo računicu, pa ćemo znati tačan broj. Skijanje do kraja zimskog raspusta? Ne do kraja zimskog raspusta, to je bila početna ideja. Naravno, skijanje i sama škola će trajati do kraja zimskog raspusta, ali će sportski centar svakog vikenda organizovati prevoz, naravno sve dok bude bilo snega. I instruktori i sve ostale službe koje su neophodne. Filipe, sve čestitke. Hvala, hvala.